telefona 077 300 300. Neko je to upravo učinio, saznaćemo i ko. Dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče. Ja bih želala da pozdravim sve u studiju, posebno tebe, Darko. Hvala. Sve goste, najbolju publiku, režiju i kamermane. I najbolje obezbeđenje na Pinku. Kako i? Najjače i najbolje obezbeđenje na Pinku. Aha, ko nas to zove? E, pa ja bih želala da ostanem anonimna. Pa, mislim da nećeš ostati anonimna. Zato što mislim da je ovo jedna od naših drugarica iz publike, ja, iz prvih redova koja večeras nije ovde pa zato zove, da. Da. Raskrinkana si. Ja volim da blamiraš. Pa volim da vas izblamiram, ja. Jel si videla Bobana koji se javio iz Zaječara? Molim, molim. Jel si videla Bobana, tražila si njegov broj više puta pa si ga eto večeras si videla u emisiji? Jesam. E pa dobro, ili imaš neko pitanje? Nemam ništa, samo da pozdravim to najjače obezbeđenje i najbolju publiku. Joj, zalibiškala svoje obezbeđenje! Hvala što si se javila. Eto, koliko želite da pričamo, o nečemu konkretnijega da se tiče zadruge, pozovite nas. Hvala. Važi, doviđenja. Ćao, čao. Svi vi koji želite da postavite neko pitanje Mikici, Neci ili Bokiju, zovite nas, uključujem vas vrlo brzo. Boki, šta se promenilo u tom životu kako si napustio zadrugu? Bilo je tu nekih medijskih prepucavanja sa bivšom suprugom Ivanom Šašić. Da li se to stišalo? Iskreno ti kažem, znači tu je stavljena znak uzvika, nije tačka, stavljen je znak uzvika. Ko je to stavio? Ja. Ja sam stavio, tako da iza sebe ne gledam, znaš, gledam samo napred. Gledaš samo napred, ili da? Samo napred. Ali opet negde moramo da se osvrnemo na stvari koje su se dešavale, o kojima se mnogo pričalo i pisalo. Ivana Šašić je više puta u medijima najavila neke tužbe protiv tebe. Da li je do toga došlo? Ja nisam ništa dobio, tako da nemam nikakvu komunikaciju, nikakve tužbe nisam dobio, ništa, bukvalno ništa. A ti je žao na kraju krajeva što si se tako ponao prema njoj? Da li smataš da si se ogrešio u nekim situacijama? Ne, sad, posle svega ovoga, kad sam izašao i kad sam, nisam ni čitao, znači, prepričavali su mi tu i drugari i porodica, šta je sve pisano, tako da jednostavno nemam komentar. Šta te najviše povredilo ili možda iznenadilo? Ti nisi bio svestan da... Što kaže Slađa, ja sam blindiran. Znači, ja sam navikao u životu i na lepe i na ružne stvari. Jednostavno, neke stvari koje su iznete, laži koje su iznete, nisu to... Na koje laži konkretno misliš? Pa, konkretno, ima dosta stvari, znači, i da sam ja, ne znam, psiho, da ovo, da ono, jednostavno, to me, ali Dare, veruj mi da me apsolutno, znači, ne zanima. Ja sam stavio, znači, znak uzvika i pre zadruge je postojala devojka, znači, s kojom sam i dan danas i rekao sam ti na početku, razumeš, znači, verovato da je to to i da ću možda ove, možda sljedeće godine... Da staneš na ludi kamen. Naravno. Što da ne, još jednom okuša sreću. Pitaću ti za to, ali evo da se vratimo na Ivanu Šašić. Ona je u više navrata nama slala neki dokazni materijal, čini mi se, da li iz policije ili suda, a vezan je za tebi, za tvoju porodicu. Takođe, prepiske sa tvojom majkom i Ivana nam ispričala za te neke događaje kada si ti se potukao ili šta već sa rođenim bratom, da si tu nešto pravio kao sa majkom. Ja sam to pričao. Bilo je nekih nesuglasica, naravno, kao i u svakoj porodici, što je i normalno. Dođe do nesuglasica. Ja nikad ruku nisam digao na brata, niti je brat digao ruku na mene. Za majku tek da ne pitam, mislim. Naravno. Mislim, juče je majci bio rođendan i ovim putem je čestitam, znači 70. rođendan. Srećan rođendan, nek se živi zdrava. Juče je bio rođendan, bili smo svi zajedno na ručku. Normalno funkcionišem, onda ne znam neke izjave da ja živim u etnoselu i tako neke gluposti. I znaš o čemu se mnogo pričalo, pa i u zadruzi još tokom tvojeg boravka tamo, a i nakon što si izašao, da se stalno kitiš tuđim perjem, da se hvališ nekim imaginarnim firmama, luksuznim automobilima, kućama na moru, stanovima, ovamo, onamo. Pa ja živim u mamine penzije, ne. Šalim se.
ja se ne kitim tuđim perijem, imam ono što imam, radim. Kao i svi ljudi što rade, stvarno, znači radim, ja radim, znači nebitno kad dođem, pa renta kar, znači ja sam pričao o tome, ja radim bukvalno od jutra do sutra. Ja mogu da dođem sad kad se završi emisija u 17:30, ali ja moram da ustanem u 11:00. Tako da ne mogu ja ceo dan da ležim i da spavam. I da ideš po kafićima kao neki. Pa, odem, naravno, odem ja, znači i u kafić i tamo i ovamo, stignem ja, znači svuda i uveče mogu i da izađem i sve. Ali jednostavno imam obaveze i ja to moram da radim. Ja u jednom periodu mog života, kada sam bio sa tom dotičnom osobom, jer ne želim ni da je imenujem, ja sam prešao, znači, u Šabac. Ja ne mogu u Šabcu da funkcionišem. A ti si se udo, Boki, to se tako kaže. Da, ja sam prešao, znači, zbog... Da biste bili zajedno na okupu, da. Jes. I ja sam otišao, ajde, znači, ljubav, naravno. Međutim, ja tamo ne mogu da funkcionišem. Svaka čast, znači, tamo su divni ljudi, sve, znači... A što ne možeš da funkcioniš? Pa ne mogu, ja sam ovde, Dare, znači, ja sam ovde rođen, znači, ovde imam, znači, kontakte, ovde poznajem ljude. Ja ne mogu... A to znači da tamo nisi mogu da izgradiš, da se nisi snašao? Pa, zamisli sad da te neko, razumeš, znači, drugo je, kad sam bio mnogo mlađi, kad sam otišao preko, jednostavno, onda sam se borio, razumeš, znači, tamo sam opet, razumeš, napravio, tamo sam opet napravio, da kažem, radio sam i napravio sam, razumeš, posao, i sarađivao sam sa dosta ljudi, a tamo, ja, koliko sam imao tad godina, znači, kad smo se mi uzeli, ne znam ja, to je bilo koliko, 30 i nešto godina, i ja sad, znači, kao izgrađena ličnost, sad te baci neko i onda je bilo... Dobro, drugačije, teže. Znaš, mnogo je teže. Stvarno mi je bilo, znači, mnogo teže da ja opstanem, razumeš, znači, tamo. Imao sam, naravno, znači, to su, znači, neki drugovi koje ja znam, znači, i pre Ivane. Upoznao sam dosta ljudi, znači, preko nje i tako dalje i tako dalje. Ali ja nisam mogo tamo osjeći. Ali te Ivana Šašić napravila? Da, bre, znači, nije me moj tata Sloboda napravio, razumeš, nego me ona napravila. Ne, a znaš, to je apropo onih priča, aha, preko nje je ušao u zadrugu, ili eto, zahvaljujući meni koja sam poznata, on sada dobija medijski prostor zato što mene pljuje, zato što mene komentariš i zato što je mene prevario. Pa, znaš kako, Dare, nigde ne pišu bivši muž, nego pišu moje ime i prezime i nadimak, znači, Pink RS i svi mediji, znači, pišu moje ime i prezime. Ja nisam ušao preko nje, niti sam ja ušao da gradim sa 40 godina karijeru. Ja nisam ušao da gradim karijeru. Ja sam ušao, jednostavno, ajde... Zarad novog iskustva. Naravno, da probam, znači, i to. Nisam, jednostavno, šta znam, znači, svidelo mi se, pričao sam sa Filipom, sa Zolom, ajde, da uđeš, da vidiš kako, šta... Ja sam ušao tamo, okej. Dobro, ali ja sam gledao snimak, stvarno, sad bez prnje, na snimku gde ulazi Boki, piše bivši muž Ivane Šašić je ušao u zadrugu 6. Okej, ali vidi, posle toga, znači, niko ne piše, razumeš? Znači, posle toga niko ne piše. I ja sam stavio tačku, jednostavno ne želim uopšte da me povezuju sa tom osobom. Ja imam sad neki... A šta se ti stidiš nje? To, mislim, ono je bila tvoj izbor. A posle svih tih izjava, znači, veruj mi da mi nije prijatno. Pa, Boki, možeš da jedna stvar sad ovo što kaže Neca. Pa ne mogu da napišu, ti si bio sa njom kada je ona ušla u zadrugu. Jeste. Vi ste bili zajedno. Mi smo bili. Nakon toga, ona je javna ličnost. I Brane, i drugih ljudi, i sa Gozdenim imamo probleme. Što je napisano, ti jesi bivši muž. Ali čekaj, samo on, realno. Ništa loše to nema. Ne može da napiše bivši muž, ne znam, Marije i Marije. Ali ja to nisam ništa rekao, nego je stvar toga. Da se on se stidi toga. Ne, stidim se ja, nego jednostavno ne želim, razumeš, znači, da me više, znači, niko povezuje sa tim. Ja sam, znači, izgradio sad svoje ime. Da li ću se ja baviti nekim javnim poslom u budućnosti ili neću? Kako bi to vrsta posla bila? Pa ne znam, Dare, mislim, lupam sad... Bio pevač, glumac, voditelj. Kakav pevač, znači, daleko sam ja od pevača. Ali dobar glumac, kad imitirao Bebu Krokija, to bi bio. Gluma, vidi, to mi je od malena išlo, znaš. Uvek mi je to išlo. I žao mi je, na neki način, što nisam upisao... VDU. Da, što nisam upisao glumu.
Ali dobro, u tom periodu, ono, neš, kao, svi smo bili naši tineđeri, ovo, mangupi i tamo ovamo i jednostavno nisam. I ovo ti je bila neka light varijanta, pa nisi hteo da srušiš taj imidž žestokog momka. Znaš, kao, ajde, ovo, ono, međutim, ja sad imam, gradim, znači, svoj život, znači, sa drugom osobom. Ko je ta devojka? Pa, to je... Žena zmija, pokazao mi je Boki. Stvarno? Kakva je? Zmija, prava. Zmija? Je li starija, mlađa? Da, pa, znam da su jednom trutku ja klijenti što nove starije. Ja ću ispoštovanje prema Ivani da kažem, ja volim Ivanu i pristasan sam prema njoj. Boki, bio si ti nepravedan prema njoj i pljuvao si je unutra. Moraš da budeš iskren da si pričao ružne stvari za nju. Pa, izvini, ja sam na njoj na strani, kad je neko povredi, baš treba da vrati. Slušaj, da ti kažem nešto. Koliko sam ja bio nepravedan, ima to sve, verovatno, znači nisam ja ni pregledao. Zabeleženo, da, zagrako. Zabeleženo sve. Sve, znači, kad mi novinari i voditelji postave pitanje, ja sam odgovarao. Malo sam tu, znači, ja jednostavno pravio sam neke odstupe i to nisam hteo direktno, pa sam u šali, znači, uvijeno onako. U suštini sam sve rekao. U suštini sam sve rekao. Znači, imaš kontakt sa njenom decom? Ne, nemam ni sa kim kontakt, znači uopšte. Znači, nemam kontakt. Imam sa nekim drugovima, znači Šapca. Ali me ne zanima, ja se ne raspitujem uopšte. Stvarno me, znači, ta osoba ne zanima. Ali čuješ možda da stižu ta neka pitanja sa druge strane? Da se ona raspituje za tebe? Ne. Ne, ni to ne reči. Ništa. Dobro, svako nastavio svojim putem. Svako je nastavio svojim putem. Mislim, bolje tako kad već ne može drugačije. Mogli smo da ostanemo u dobrim odnosima, nismo ostali u dobrim odnosima. Znači, zdravo, doviđenja i srećan put. Doviđenja, prijatno. Ona nek je, želim joj svu sreću ovog sveta. Tako da... A ti iskreno želiš? Iskreno, znači nemam ja... Ja nemam uopšte problem. Stvarno nemam problem, Dare. Veruj mi da ja nemam problem, znači nikakav problem. Ja sam odlučio se na neke druge stvari. Što se tiče nekog, da kažem, znači, životnog puta, emotivnog puta. Pa lako ti je sad, ona te uvela u javni svijet, u estradu i sad Boki, znaš, ide sam. Pa vidi, sad sam, ja sad je on solo igrač. Da je i ova osoba, znači, ni anonimna, eto. Ta tvoja. Da. A opet ćeš imaš koristio žena. Znaš ti neca ko je ta? Ne zna ko je. I ne znam. Ne znaš? Ne znam. A čime se bavi? Čime se bavi? A dobro, Dare, to ćemo pričati kad budemo otišli na ručak. Ma neću, ja ovdje sam dužan. Kako se otičem na ručak, alo? Da. Ili pevačica? Jest. Stvarno. Ovo se sad sveti Ivan i Šašić. Znači, ponovo pevačica. Ne, brate, ja se ne sveti nikom. Kako Ivaninu koleginicu? A šta ću ja, druže, kad sam ja... Kad volim pevačica. Magret za lepotici pevačica. Šta ću vidi, to mi je u krvi, bre. Šta ti peva? Koja ti je omiljena pesma? Moja? Da. Ja volim sve, znači, vidi, znači, ja volim sve, volim, razumeš, znači, vidi. A čekaj, je li popularnija od tvoje bivše žene? Pa neću o tome, stvarno, znači, ne bih želeo... E, kakav Jack iz pristojnosti neće da kaže. Znači, ne bih želeo da... Čekaj, jel šira javnost da nju zna? Pa znaju ljudi, nebitno, znači, ko je. Znači, ali stvarno si, mislim, naravno, i meni si rekao, ne, ja... Naravno. Što je bilo problem da kažeš kak je... Pa ne, neću, ja sam rekao da neću dok ne budem ja to... Aha, 100% je ugrodanje. Znači, 100% ja siguran, onda... Znači, nikakav problem, ja pustim Dare tu, Boki na ludi kamen. Brate, razumeš, znači, to je to. Kad bude stao Boki na ludi kamen, pa novinari, pa slavni, pa snimani. Pa to, brate, ali neca će da bude, vidi. Kako će to da bude, pa kad ispratim meni. Vidi, bit ćeš među prvim zvanicama. Ne, ja ću da gledam iz... Što, brate, čekaj, ne bi došao, brate, kad mene na slavni. Ja ne bi došao, brate. Pa došao bih, ali neću, ja ipak volim Ivanu Šašić još uvijek. Pa dobro, voli je, brate, ti ko ti brani. Ja znam da bi Mikica došao, brate. Pa što da ne dađeš? Neću ti koji si tu sa strane, pa ne želiš da... A pazi ovo, evo, ženio se juče Darko Lazić, Ana Sević, nego biše žena, došla mu sa novim mužem na svadbu. Zamisliš da ću stvarno prelepa slika. Ali da je vreme da uđemo u Evropu. Pa, eto. Ja ne bih da ureknem. Zove nas neko pa da čujemo i ko. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Dobro jutro. Pa meni nije još noć. Ja sam Dragica.
Odakle ste, Dragice? Zovem iz jednog šljaoceta od Zrenjanina, zove se Aleksandrov. A, lepo, lepo. Izvolite. To je umom kod Banaša Karadžorđeva, verovatno imam istoriju za Banaša Karadžorđeva. Da, da, da. Žao mi je što su otišli divni gosti. Žao mi je stvarno, jer htjela sam posebno da se posvetim njima, da upitam Ilju, divna žena, divan čovek, pukovnik. Njihove životne priče su pročkane kroz njihova dela, to se vidi i kroz razgovor, i kroz emocije. I kroz stihove. Stihove, slike. E sad, znam da me neće čuti. Čuti pukovnik, ali ću da mu posvetim samo jedan stih, ako može. Ajde, ali čućemo se to na YouTube, izvolite. Da si nekad do bola bolela, da si duša zaboravna nije, niti mene ne bi prebolela, a makar bi znala kako mi je. Pa vi se osjećate sa Admirom. Kako se čujemo? Kako vam se čini čitava ta priča? Da posjetim pukovniku. Žao mi je što je otišao. Samo jedan stih. Kako? Ljubo moja nosi duge srce mi je puno bola puno tuge. Lepo ste se vi ispevali, je li tako? Dobro, gospođo, možemo na neka pitanja da pređemo. Sad ću da kažem ovim izrealitijom. Da se malo posvetim Bokiju, vi ga zovete Bokiju. Bokiju, Krokiju, izvolite. Dobro večer, poštovanje. Drago mi je što se družio sa Zolom. Meni je Zola interesantan igrač. Ne samo što je interesantan, nego je i ovako doprinao mnogo, mnogo doprinao i bolje je plasman trebao da dobije nego što je dobio, ali dobro. Bilo je kako je bilo. Publika možda nije toliko bila zagrijana za njega. Ja nisam glasala za nikoga, ali imala sam svoje simpatizere i to. Ja ću se pozovem, nema fanova i tako tomu slično. Drago mi je za Bokija što ne ugovara svoju prošlost. Ne voli mnogo da priča o svojoj prošlosti. A to je mnogo velika vrlina svih velikih ljudi. To mi se sviđa kod njega. Inače, mogao je doći još više do izrezaja, ali nekako uvijek bio po strani, bezličan, za mene bezličan, tako da nije dolazio mnogo do... Ne znam. Možda je tako hteo. Za Mikicu mogu da kažem da je divan pevač, zna da ubode dobru pesmu, što je jako bitno da čovjek ne mora da ima glas, ali ako ubode dobru pesmu i ako pronađe dobru pesmu, on može mnogo dobro da prođe i da prosperira. To važi za Mikicu. A za neke pesmu, oni su interesantni. Oni me posjećaju ko Stanley i Olio. Tako su mi interesantni. Koliko? Ne znam koji je vezan za TikTok. Ja nisam pratila to. Mada ima interesantni stvari. A ima i nekih, ne znam, nekih stvari koje možda ne bi trebalo zbog omladine, zbog dece da izađe na video. Ipak i deca su sklona da se bave tim mobilnim telefonima, kompjuterima. Ja ne znam da oni to sve dali na YouTube, sve to sve oni to izvlače, provlače, oni tu zarađuju, ali neka, to je njihova stvar, ja u to ne ulazim. Divni ste. Samo mi je žao gostiju što su otišli, žao mi je Ljilje, divna je žena. Mnogo smo mogli da čujemo još od nje, ali i od pukovnika. Mogli smo, naravno, bit će prilike, ja se iskreno nadam. Od mene toliko, želim vam sve najbolje,
nastavite tako. Želim da elita prođe još bolje, zato se zove elita, da pobede najbolji. Vama, Darko, želim sve najbolje. Nastavite tako, na taj način kao što ste dosad. Interesantni ste, publika vas voli i tako. I vi ste iz Vojvodine kao i ja. Vi ste iz Vršca, meni je Vršac. Nisam ja iz Vršca. Ja sam tamo bila kao filijalac. Nisam iz Vršca, gospođo. Nisam, ali vi ste iz Kovina, tako od Vršca. Pa dobro, blizu Vršca. Pa to je to, pa to je to. A dobro, to je to. To je to, nije to daleko. Da. Hvala vam mnogo što ste se javili. Ostanite uz naš program. Svi vi koji želite da pričate sa Bokijem, Necom i Mikicom, pozovite nas 0677-300-300 je naš broj telefona. A hashtag koji pratimo na Twitteru ove noći